ko je sve pripremao ove slavske kolače? Treći dan. Zbog čega si baš izabrala ovaj pekarski smer? Šta te tu ispunjava? Ne znam kako da kažem. Volim taj smer, zato što pravimo neko sesanje od toga, slavski kolač, pecivo, govorim, tako to. Je li kod kuće pripremaš sve ono što naučite u školi? Da.